बर वाशखानाव Evo ti ovo ovde, čekaj, gde si mi ti odrate Discord? 86 ima, brate. Evo ti uđe ovde. Yo, u Tubetu da te gledam, a? Da, sad ću da pošaljem i neci. Ajde, desi Petronijević, ne dadi. Čupavi. Ne čupavi, ne čupavi, ne čupavi, nego šoris. Dobro. Ovo spustimo, ovo spustimo, uđemo ođe. Playlist BR solo. Može. Jel ti čitaš komentare sa strane, ne možeš da pročitaš. Mogu, ali ne, ja sam isključio. Što? Napisalo, kako ti igraš ovo igre, ti si doktor. Jesi mi napisao, a? Joj, taj kao, čekaj sekund. E, vidiš, ovo su ljudi igraju preko Sonya, vidiš? Ovo je preko Xboxa, Sony, Xbox, vidiš? Reci mi, brate, da li je na, da li je na, aha, vidim. Aha, izvadim. E, ovdje imaš to, vidiš, edit layout, da su ti puške te tvoje koje si ti pravio, vidiš. Sad ćeš, vidiš. Čekaj. Aha. Ti još gleda sve mene, gledamo te nas dvojica, brate. A, druže, ne znam, popularan sam, brate, vidi, neko je ušao sa strane i gleda, razumeš, uči kako se igra ova igrica. Šta mi se, ne znam ko je, brate, ušao. The best player ever. Tako je, bakala. E, vidiš kako mi zavolao tekstura, vidiš kako mi zavolao, brate. Ovo ću izaći. Nešto mi je zabola tekstura, ne znam zašto. Čedim ovde preko ovog, možda sam ovde nešto vrlo. Što zaradiš, brate, delimo po pola. Sve što zaradim, delimo po pola, a? Jebi ga, ja te ovde, brate, promovišem, bro. Ti me promovišeš, a? Ćemo ovde the best player ever. The best... Evo vidiš, ovde ideš play i on luđi ti igricu. Morao sam izađem, nešto mi je zabola tekstura, ne znam zašto. To mi kaže ovaj mali, kaže isto, danas sam vozio baš čas sa njim, brat, on mi kaže, kaže i meni isto zabada, kaže, izgleda od igrice. Brate, jebete ovaj streaming, znaš kako mi kasni mi, brate, sve što si mi rekao... Da, pa kasni, mora da kasni, ne može da bude live. Mora da kasni zbog rezolucije. A ti upadeš zvuk i tu i tamo jedno čuješ kad sam ti rekao, brate, u stvari, razumeš? Kad ja hoću, brate. Šta ti radiš čupavio, si živ, brate moj? Ne znam, pravo ti kažem. Bavam se tu bio kod drugara, ovo pravo ti kažem da mi ponamešta ovo sve na ovom kompu, brate. Šta kaže, sam ti valio tuki, brate, a? Brate, nisi kako se zove, kaže se... Ko nisi, jet? Pa nisi toliko kao. Pa je samo te psovo za... za ovaj... Za šta? Za ram? Za veličinu ovog... Kuće šta? A? Da. Što? Znate koliko moj ovo kućište jebo mater, kad mogu je kupiti manje. Pa nije, pa to je za taj mini tower, znaš.
A še koliko je moje konjsko, brate? Ništa, čekamo gori sa razinom. Svaki put kada podiš igricu mora čekaš ovo sranje. Opa, tri gledalce imamo, brate. To ja pevam, a? Opa, tri gledalce imamo, brate. Kako dugasim zvuk ovdje. Ne mogu dugasim zvuk te, brate, znaš? A vidiš što mi piše dole specifikacije kompa, znaš? Brate, ali hoću da namestim. Šta da to? Brate, da kao verifikujem mail, ali ne mogu da verifikujem kad mi nisu poslali da bili na mailu. Ne znam te bro što to te jebe. Verifikujem nešto kad mi nisu poslali, brate. Ne znam, brate, nešto viš da bada oko, zašto piti kurte? Už sam na resend, brate, ali ne. Šta si napisao, debilčina? Gmil. Gmil? Čekaj da zovem Zonet. Jo, čekaj, neće mi pošalje debilo. To je nešto zabavljava tortura da je... Gdje si Mikole? Evo brate, evo. Da znaš da si na streamu brate, live, na YouTube-etu. A brate, to ja, kako ja da ne budem brate kad sam našao igrač u gradu brate. Jel' tako, a? Ma šalim se. Koliko ljudi gleda? Slušaj, a? Koliko ljudi gleda? Pet bakala. Pet ljudi, a? Da, da. Pozdrav za sve, moje fanove. Slušaj. Da vas volim, vi ste moja braća. Slušaj, slušaj. Moja braća ne znam ko ste. Ajde, ajde brate, slušaj bre čoveče bre, dežuriš mi, stani. Ajde reci bre. Budi gore u Burićima brate u 3. I 10, kad završiš posao. Kako misliš da izvedem? Pa kad završiš posao, tu smo ovako s tobom. Što je sad nešto? Pa da blejim u Burićima. Ko ćeš sad izvedem? Ma i ti ja i šolim. Pa da. Da, ništa, sad mi nama će vrati smola za blade. Da, da, piti ga, piti ga. Da, vrati. Realno vreme do ja idemo zakucao malo da zablemo. Ma da, brin, častite nas malo pivo i to. Da, ko se časti, druže? Te nije sramota od mene da tražiš pa, brate, iskreno mogo bi da častiš, brate, nekad da se setiš, brate, iskreno. Posto si YouTuber, razumeš? Što si ovo samo ćeš sad da kupiš Porsche, a to ti ostalo, razumeš, sve ostalo si kupio kovaka. Pa nismo mi, brate, seljaci, brate, da kupimo Porsche, brate. I meni moje kupim pivo, sramoto, ajde, brate, druže, da meni kupiš kuću. Slušaj, ja kad budem skupio pare, kad budem imao puno para, šta ću da kupim, brate? Kupit ću novu Kia Ceed. Dobra. To ću da kupim kad budem imao mnogo para. Kako si dečko debil, brate, stoče. Tako znam, brate, ti kad budeš imao love, ti uzimaš to boru i preca. Ne bre, Kiju Sib, sivu novu, brate. O, ali ćeš imati pored toga i golpa, jesi i razumeš, jesi tu. Ajde, idem da sigram. Slušaj, dođi, brate, posao Burići gore, čekamo vas, šolim ja goro 3, ajde. Ajde, brate, sad ćemo s molom dano noće, ja hoću, brate. Ne vezi, ako neće, nek te ostavi gore, ajde. Ajde, brate, ljubi, brat. Ljubi, brat, čao. Ja.
Ajde, si čuo, a? To smo sramotniče. A moram malo se sprdam. Ovoj cipo, evo. Čeo pravno? Eliminate all targets in the AO.